koncert iza tebe? Jel postoje neki koncert koji ti po nečemu ostaje po nekom posebnom sećanju? To je baš teško tako reći, što je vrlo teško. Svaki koncert nekako zapamtim. I veruješ mi da baš mogu da uglavnom vratim se i godinama unazad, ti tačno kažem, samo mi kažeš datum te i te godine, ja ti tačno kažem gde smo svirali i onda naravno isto tako i mogu uvijek da zapamtim nešto specifično o tom koncertu, čak i neke ljude sa koncertu. Nove pesme koje će se pojaviti na albumu koji je u pripremi. Kako ste zadovoljni reakcijom publike na pesme? Si očekivao? Ne bih da sam. Pa dobro, nije baš prvi put da ih sviram. Bilo je, pogotovo od kada izašla pesma Hej ti, bilo je nekoliko koncerata i stvarno publika baš da im se pesma dopala, da su, što se kaže, kupili. I to je ono što te na kraju čini zadovoljno. Da si nešto radio, da na kraju to ima neki feedback, da na kraju jednostavno osjetiš rezultat, to je dobro. Jaoj, dobar je Boga mi ovaj Georgijevi. Boga mi. Pre farme čak. Ja? A ko poznaje Tanju Savović, pa je dotakao zvezde, to moramo priznati. Ona je, to ja ne mogu, ja nemam nekad živaca da se jurim. Jedino za Severinu sam slab tu gradonačelnik, zna i sad već pokušam da lobiram, da vidim ja to. Ja dođem nekad kao šlep. Nego ti si htjela pitati mene kako se dobija apartman, pa ne delim ja bre apartmane pored Tise. Sale, može li za nas, za radničku klasu apartman? Evo, pita gradonačelnika, nemoj da pitaš mene kao starijeg urednika. Sale, ja sad moram opet da ti kažem ti. Ja ti meni stalno vi, ja ću tebi ti, tebi ne treba apartman, pa ti imaš da dođeš kod mene u moju vikend. Stvarno, to je to. A to opet se računa kao sukob interesa. Ja ću apartman, ti idu vikendica. Ti ćeš apartman, ti idu vikendica. Vidite vi kako ova je strada premazana. Može poslije da se menjati. Pa se menjamo, da. Doktore, ne, ajmo da mi rešimo dilemu pre priloga iz Grčke. Hristos, kako se zove, da ne pogreši? Ma otkud znam, nisam zapamtila jedva i... Koji ti je Twilight? To je mister ostrava Tasos, drma se Tasos, jesi ti, bio sam dva puta... Pa Željka je bila, moramo je pozdraviti, ona je to sve snimala, ako ti ona nije rekla, onda ne znaš šta je godine. Ja ne znam, gori more, tope se planina, da ti ja kažem narodskim rečnikom. A ruka drhti u Hello novinama. I sad ćeš da pevaš pesmu... Eh, da bude svatova, imat ćemo klince što na nas liče. Pa to vezano s Grkom tim nije ovo kasno. Ne, nije, to je za nekog koji će se sad pojaviti, samo što nije.
Nisi pala na taj grčki šan, ne mogu da verujem. Ne, kuma mi je Grk, tako da smo sve pripremili i sad kad ovaj bude došao gospodine, možda bude Grk, možda ne bude, vidjet ćemo. Kako su ove naše žene principi? Sve ste pripremili, valjda ste i muža pripremili. Sve smo pripremili, pa on se već priprema sam, sad će on sam što... Gradonačelniče, ja shvatam što vi dominantno 70% žena imate uopšte. Vidite kako su te naše žene principi, kako se ne daju tim belosvetskim... To ni ne treba. To je svaka čast, da. Kako je to dostojanstvo, kako je to principijalno? Uvijek se bore za neka prava, evo i ona je, kaže. Ženska prava. Ali je mnogo lepše sarađivati sa ženama. Mislim, bar moje neko životno iskustvo je tako da... Mislim da su žene mnogo principijalnije od muškara. Profesionalnije negde i tako. Pa recimo, ajde. Ali kaže gradonačelnik Grk, kaže pa lep. E, molim ovdje, ovo je manekin, ovo je hello, ovo su sve oni na gori more, tope se planine, kamen gori, val se pijani, zagrljeni pred fotoaparatom, Apolon, mislim, nemojmo da pričamo. I došao on ovdje, ne zna da ode, i onda smo se evo dogovorili da... Hvala, kva si, jesi ti žena Jarac u horoskopu, opspakovala za tasos natrag, neverovatno si, Jelena. Ali dobro, šta da radimo, šta da radimo? Valjda zato što s dva lopas, tako princip. I sad kako nastupam svuda, onda svi me pitaju za Grka. Doktore! Bila u Niškoj banji, sad idem u Kladovo sljedeći vikend. Ja ne znam uopšte, svi mi pitaju za Grka, to stvarno nije. Ako Grk hrče, ima li še lejka za njega, koji je ovo sad lejka? Ako Grk hrče, zgodan je, ima pločica, ima sve li hrče. Ako Grk hrče, mi ćemo njemu preporučiti srpski izum, a to nije to. To je ban snore, to znači da i Srbi rade na nešto. I oni imaju nešto što su inovirali i koje se proizvodi u Novoj Pazovi. To su dilatatori za nos. Znači, to možemo Grku preporučiti da ga ne pogledamo. A ovo što ste prikazali... A ovo što ste vi prikazali, ovo je sprej. Sprej koji se naspreja u usnu šupljinu prije spavanja i on ukručuje meke strukture nepca i resice da ne vibriraju tokom disanja. I time se eliminiše ili svodi... Čuli smo isti izraz, gledaju deca. Na U smo čuli izraz, gradonačelniče, ovo nije skupština, čuli smo. Doktor je rekao medicinski. Medicinski, ali jednostavno i razumljivo, da. A pomenuo sam i drugu državu, Grka. Jeste, Grka, dobro. Znači da se mi širimo i širimo. Ja predlažem posle Jelenine lepe pesme da... Kažete koje je ipak najbolje rješenje za taj problem hrkanja, da to ostavimo onako kao šlag na tortu. A ja rekao moje rješenje. Nema rješenja, nego jesmo li sve pitali našeg gradonačelnika? Ne, ja bih sad predložio, znači Grk, ništa, ženimo, udajemo te u Novom Bečeju, jel? Super, pa tamo trudnice izlaze, imamo maka. Ima lepih momaka. Evo, načelnik samo da ne bude palma da radi po tom pitanju nataliteta i to. Pa daleko je on od nas. Ja ću uopštini... Ja se izvinjavam, čovek ima marketinjski potez. Ne možete vi stalno sa Severinom da budete hit u regionu. Malo mora i palma da bude. Ja dajem 20% od svadbe, tako da... Da. Koverte s leve strane, gosti s desne i to je samo. Momci, pripremite se da pogledate sada naše velike ekrane i da uživate. Sledi Tasos i najbolji PR za emisiju Tabloida. Vidite kako su fina deca odrasla uz emisiju Tabloida, pošto je koleginica Željka odrasla uz emisiju Tabloida. Koleginice, ste vi tako visoki porasli gledajući Tabloid? I što je emisica iz Novog Sada? 15 godina. Da vidimo kako se Jelena... Dakle, kako je vežbala sa misicama, dakle, ide Tasos. Ja ću biti krupnije odnosu na njih, hajde. Hajde, da vidimo. Veliki pozdrav svim gledalcima Novog Tabloida. Ovaj prilog biće posvećen lepoti, tačnije srpskoj lepoti, zato uživajte. Hvala, Ljučka! Veliki pozdrav za gledalce Novog Tabloida. Veliki pozdrav za gledalce Novog Tabloida.
Gledajte novi tabloid. Veliki pozdrav za sve gledaoce. Ovim putem puno pozdravljam emisiju Novi tabloid i preporučujem svima da je pomno pratite. Pozdrav za sve moje Apatince i emisiju Novi tabloid. Veliki pozdrav za gledaoce Novog tabloida. Χιλιόμετρα, χίλια, χίλια και άλλα τόσα μιλιώτα σε δω θα σου δώσω χίλια φιλιά στα χίλια έστι χίλια ύψωσέ τα αν μπορείς μέτρησέ τα κι ύστερα χώρεσέ τα στου ουρανού την πόδια. Pozdrav za sve moje novosađene i ostajte uz tabloid. Ćao! Vau, ja nisam sa vama išla, koleginica Željka išao službeno, ali sam bio privatno na Tasosu, ono, cela Vojvodina, Novi Sad se preselio na taj Tasos. No, divno je. Pa svi su tamo, cela Srbija su. Priči mi, samo malim te, šta se dešava ovaj, vi ste hit bili, prolazite ulicom. Da, prolazim ulicom, svi stoje, ispuštaju viljuške noževe, sandviče, gledaju. Na naše žene da se spuštaju. Jedan se zakucao motorom u Porto Harasu, nas je 50 ukupno u ekipi, onda smo izlazili svi iz autobusa i čovjek je ovako vozio motor i kao, i otišao je u zid, ok, bio ugrovao se malo, ali strašno. Dobro. Da li bi ti želela, rekla si već da nećeš da se baviš politikom, krenula si taj menadžment? Dobro, nikad se ne zna, da, imam ja poruku. Da li bi mi jednu muzičku poruku da uputimo gradonačelniku Novog Bečeja?
Muzičku poruku? Muzičku, koja će biti i politička poruka. A ona kaže, nek bude svatova i imat ćemo klince što na nas liča. A to da u njegovom gradu bude što više svatova? Uopšte, u Vojvodini, da, u Srbiji, da što više bude svatova. To je jedna tvoja prelepa pesma. Da. Hvala ti što nisi forsirala ovo novo. Svi pevači traže, yes, ajde novo. Ja sam izabrao nešto staro. Pa dobro, da. Još uvijek ovaj se šlepamo i na novo i na staro. Dobro, znači... Ali bit će ABBA. ABBA mi je vrlo bitna priča i ovaj to što su moje nove malo pesmice komercijalizovane, pa se radi i za jednu i za drugu publiku i lepo to zvuči. Upoznali vi kako su ovo menadžeri. Doktor je dobar menadžer i gradonačelnik je menadžer. Mislim, ti imaćeš posla što se tiče ABBA s ljudima si koji znaju svoj posao. I koji su pre svega ljudi. Dobro. Jer smo, imaš jednu lepu pesmu, jer smo ljudi, ljudi smo. To sam isto ja pisala. Znaš, tekstove tvoje pesme. Dakle, da. I nek bude svatova, pevat ćemo tu jednu lepu pesmu, pa onda, pošto je danas sve nešto narodna apoteka i sve nešto savjeti iz narode, vidjet ćemo jednu čuvenu otrovnicu iz okoline Bijeljine, našo kolega, yeah, Kamenko Milenković Zmiju, pa da polako finalizujemo. Dakle, jedna lepa romantična pesma, nek bude svatova, okay, pa prilog o Zmiji i da onda doktor otkri na kraju tajnu kako se hrčanje. E, to me interesuje. Pa sve, morali smo uvertiru da napravimo da bi to. Moram to. Nek bude svatova, pa zmija otrovnica i onda da vidimo šta je lek za hrčanje. Hajde. Budem sve pomalo, prijatelj i žena ostane za sva vremena. Mnogo mi je stalo da sam samo tvoje zlato, za uvek jagnje umiljato. Ej, nek bude svatova, da će Bog i ćemo zlatne klice, one što na tebe liče, rođene iz priče ljubavne. Hej, nek bude svatova, da će Bog i rodna godina. Čuvat ćemo zlatne klice, one što na tebe liče, rođene iz priče ljubavne. Mnogo mi je stalo da ti budem sve pomalo, prijatelj i žena ostane za sva vremena. Mnogo mi je stalo da sam samo tvoje zlato, za uvek jagnje umiljato. Ej, nek bude svatova, da će Bog i rodna godina. Čuvat ćemo zlatne klice, one što na tebe liče, rođene iz priče ljubavne. Hej, nek bude svatova, da će Bog i rodna godina. Čuvat ćemo zlatne klice, one što na tebe liče, rođene iz priče ljubavne. Hej, nek bude svatova.
Selo Modran, pored Bijeljine. Upoznali smo način na koji se ovde pravi kobasica. Ona je za mene savršena zmija, znate? Ali ovde postoji jedan čudak, jedan iscelitelj koji važi za čudotvorce. On naime leči od ujeda otrovnica. Čoveka sam upoznao obilazeći vodenicu u Semberiji. Kažu, izlečio na hiljade od zmijskog ujeda. Leči i mnoga druga oboljenja, čak i neplodnost. Uslov je jedino da žena ima zakonitog muža. Za svinski grip kaže da je veštački stvoren i da nema problema i njega da izleči. Kakva je vrsta ta zmija? Šarka. Šarka? Šarka, original. Nema igre. Nema igre. Ona za pljune, gotovo, završeno sjelo. Nemoj zbojati. Recite mi, za vas važi da ste ovde čudotvorac, da ste iscelitelj? Ja sam car zmija, da ti odmah da kažem, piši slobodno tamo da sam car zmija. Car zmija? Car zmija, ja sam, jel vidiš sad? Vidi, sad, pogledaj. Jel ona sad, vidi, ona mora da miri kako ja kažem. Znači, vidiš, sve. Sve ja radim, vidiš. Znači, mora ići nazad. Nema naprijed, ništa. Ali ide nazad prema meni, to pa, mi se vešno. Pa, mora ići nazad, ne smije ići meni. Ti jasno? Ne! Snima, evo, vidi. Kamera to zna. Da ne bi zadržavao ovo, jer to ne može svako. Jer viš kako moje vene rade. Šta će njeve vene da rade? Kad nemaju ovo u sebi što ja imam u sebi. Jel vidiš kakve su vene? To ne mere svako da podnese, to samo mogu ja. Ja sam taj čovjek, ali to ne mere svako, ja ne bih nikom preporučio da ovo radi što ja radim. Nijednom detetu nikome, živom, to nek se ne igraju. Svaki se igra da uvati zmiju. Zmija ne opraša ni meni, caru. Ne mere opraša ni njemu, sigurno koji je taj čovjek. I opet volite zmiju? Ja, to je moja, šta je, svi kako sam je poljubio, šta hoćeš, ona je mene uvijela, ja sam kriv bio, ja sam je dosadio. Ja sam njoj dosadio, nije ona meni, ja sam njoj. Koji zmija sve ima ovde, otrovnice? Ima ovde zmija, pet vrsta zmija ima. Ima vodene zmije, one zelenke, imaju poskokratelji, šarke, imaju neki, kažu, smukovi, imaju neke žute koje sad došle u neke, ne znam čije su, ja pojma nemam ni čije su i odakle stigle, ali su mnoge. Sad je čovjek, sam ja sad izvadio iz vikendice jedno tri komada, ali to su manje malo zmije. Izvadio iz vikendice u dvorovno, popolna zapravo. I tako da ja, to je moj posao, ja ne tražim para, ne interesuje me za pare, samo koliko mu štako da, ruke radim, evo da mi daba, baš ubiće me kućani. Na posledku na oproštaju, zmijski car je insistirao da se izljubimo. Iako mi nije bilo do ljubljenja, pristadoh. I posle mi reče, da se nismo izljubili, ne bi izašao iz moje avlije. U Šimširu te čeka 30 otrovnica. Pa ajde, uzdravlje. Makar i sa protiv trovanjem. To je taj serum? Protiv trovanjem. Nije serum, neko protiv trovanjem. To nema mnogo, ali ja tu dodam još materijala. Ovo more, šta ja znam, more da izliječi 20 duša, ovo što ja držim u rukama. A da ja to tako popijem? Ne smeš, nemoj ti to. Ja imam protiv trovanja 200 mija, mene ujelo. Ti ne bi smio. To vam je trica u košarci, kad imate prilog da se svi skanane, cijela onak ekipa, svi stali. Da neko izgubio boje, pa šta da se, doktore, imate li vi objašnjenje za ove zmije? Ajde imamo kako se snalazite u ovim sferama za ove zmije. Yes. Znate šta je, kada vas zmija prvi put ujede, ona izluči, izbaci sav otrov koji je kumuliran u njenim pljuvačnim žlezdama. I nakon toga može da vas uje još 10 puta ili 10 drugih ljudi, ništa im biti neće. Jer njoj treba sad do 2 sata da ona nakupi taj otrov. Inače, a šta to je ako je ona mene već ujela? Šta ja da radim koga je ujela? Da tražim da protiv otrov? Na normalno, serum. Pa dobro. Da. Šta ko ujede žena u obliku zmije? Baš to. Kako se ima neki opasne, estradna žena u obliku. Mene obično takve ujedaju. Oho. Vi ste se bavili politikom, ja estradom. Da. Politika je otrovna, znači. Ne znam da li tu postoji neki protiv otrov. Teško da ima protiv otrov za politiku, nego imali rešenje da završimo sad ovaj, konačno smo imali divnu uvertiru i sve smo živo rekli. Koje je najbolje rešenje, doktore, za... Najbolje rešenje,
A da nije razvod braka? Da vam kažem, najbolje rešenje, treba pročitati moju knjigu Reza Miran San, najste brojna rešenja, ali nigde neće naći apsolutno definitivno rešenje. Medicina nema magični lek koji će eliminisati ili svesti na tolerantan nivo bučno spavanje. Do sada je najsigurnija hirurgija. Ona, ako pomogne, može da eliminiše, ali ne u svim slučajima i kod svakoga. Svaki čovjek se posmatra individualno. A mi je tu kod nas problem uopšte Srba i ljudi u Vojvodini i na Balkanu, da mi svi mislimo, mi najviše trošimo antibiotike, mi najviše po internetu idemo da tražimo, mislim, mi smo jako čudan narod, morate se složiti. Pa homeopatija je bolja. Pa mi... To da ne kaže doktor, mislim da je nožić bolji. Nož je jedina sva... Ima i doktora koji se bave homeopatijom. Imate vi alternativne medicine, imate sve, ali da vam kažem, za sada, kad se zna patofiziologija, zbog čega nastaje to, onda se tačno zna da i nož, zapravo reza, miran san, jedino rešenje koje vam može eliminisati bučno spavanje. Znači, dove se vas jednu fazu mirno... Dobro, doktori uvek vole malo više da... Ne znači to. Brojni doktori, pa znate šta, ja se ne bavim ovim... Mi smo prikazali ovdje nekoliko sprava ja prava. Kad bih ja vama donio tu 365 da odete u muzej, imate muzej pored Minhena u jednom mjestu koji prikazuje stvari za mučenje, ne protiv hrkenja, to sve stvari za mučenje. Znate, koji se koriste od 17. veka koje su ljudi koristili da bi eliminisali tu negativnu pojavu. Nije to samo kod nas. Doktore, hvala vam puno. Vi bi mogli puno toga da nam pričate da li treba da se deremo kad pevamo, da li treba da se deremo kad držimo govore u skupštini i tamo s biračima kad raspravljamo. Znači, to ćemo ostati za neki naš drugi susret i nek ostane tajna vaš susret s Gadafijem. I to bude, uvek gledalce treba, kao i one serije, mislim, turske sapunice i ostalo, nešto mora da ostane i za drugi put. Da, da. Ostaćete nam to. Šta kažete na ovu poruku koja vam je Jelena s 2L dala, nek bude svatova? Je to lepa poruka na ovom večeju? Jeste, lepa poruka, neka se stvarno ljudi uzimaju, što kaže ono, i nek rađaju decu. Da, što da ne. Mislim da nam toga treba. Nešto naučili iz ove emisije Tabloidi? Imate li izazove da me fascinirate? I pošto sam ja glas i koleginica moja, mi smo predstavnici javnog mnenja. Želim sledeći veliko gospodinski dan i da nam priuštite nešto. Evo, dobili ste od Jugotona ovu ploču, Dino Merlina, Severinu već poznajete. Ima li neki izazov za vas da kažete pokušat ću nemoguću misiju? Pa mislim da kad neko nešto želi, jako iskreno, onda to može i da ostvari. Prvo morate da budete zadovoljni onim što ste do sada uradili, da bi mogli da nešto napravite korak ili iskorak bolje. Ali malo bi se vratio i na ovo hrkanje. Mislim da je u pitanju tolerancije i bitno je da li tog volite ili tu volite sa kim spavate. Prema tome, ja znam u mom nekom okruženju da ima tih bračnih parova gde zbilja muž ili žena hrču i da, hvala Bogu, u braku su, ne znam, 20, 30, 40 godina. Tako da, i tolerancija, mislim, i ljubav. Znači, ljubav može da pobedi hrkanje. Vi odoste, kao političar, odoste u pesnik. U medicinu. Vi ste tekstopisac sljedećeg. Što da ne? Ne sad da kažem, ali kao klinac sam pisao. Ne, njima je hrkanje muzika. To je to. Njima je hrkanje muzika. Da. Da. Tako je.